sa nama večeras po prvi put u produkciji Kruna Meri Jankucić. Kako si, Meri? Odlično. Kakva je atmosfera danas? Divno, opušteno sve, znači vrh. Da, ti si zapevala 3 pesme uživo, nemaš ništa snimljeno još uvek, ali pripremaš vjerovatno. Pa bit će, sigurno, za sad ne. Da, ali si kraljica, čujem, braničovskog dela. Pa sad ne znam, možda. Hvala te. Najlepše. Zato si večera sa nama. Onda ja to doživljam kao veliki kompliment i hvala vama. Da, ja ti želim u 2019. da bude jedna lepa nova pesma o tebi. Sigurno, bit će.